Prije jednom mjesec dana ne... Jer ne mogu, evo te teško. Pa kad si degradiran. Pa kad imam s tobom, evo te. Evo ga smešan si mi, kad te pogledam ove šiške i... Ništa, ajde si sveča. Dobar dan, dragi gledalci, sa vama je kao i uvek domaćin Ave Lati, ovo je Paka gospodin sa mnom, Paka. Tako je, gospodin Paka, tako su ga zvali, debil Paka, i postite obavezno njegov kanal https://www.. Imamo, ne, dobro, shut the fuck up, molim te, bre, dozvoli gospodinu Paka. Dobrodošli u Q&A, da si prdno. Dva mjeseca kasnije, jebi ga, gužva, život, nikad teže, ali da, snimili smo ga i odgovorit ćemo na vaša pitanja. Znaš kao, taj razvoj pitanja. Okay. Izgledalo je mnogo bolje u mojoj glavi. Koji je vaš omiljeni platina igrač i zašto baš Brick Monster 01? A, ovako, lik je zgodan, ima dobru frizuru, sviđa mi se jako, i ima lepu kosu. Ja delim platine na dve kategorije, boostane i prave platine. A on je nešto između, šalim prva. Se. Prva. On je prva. Lol. Koliko godina igramo LOL? Ne igramo LOL. Zamisli, ne igramo uopšte, ali ono, ne znam o čemu pričaš, zašto bih igrao Lots of Love? Mislim... Hoćemo jedan na jedan s fanovima. Ostaje ljubi brat. Ostaje ljubi brat. Oćemo. Baš. S tobom prvi. Ali stvarno, ljubi brat. Šta misliš o Vayne? Trudim se da ne mislim o Vayne. Sve najlepše u jednom. Tako je, kako je. Pozdravi. Ima veće sise od svoje. Koje pesme? Pesme će biti uvijek u deskripciji, znači... Ali pritom kad smo nešto koristili, vi godi samo ukucajte na YouTube-u OV 3R W R I T E veliko D na kraju i izaći će vam čovjek jako bitan koji pravi muziku, no copyright za naš kanal, koji možete vi da koristite ukoliko ga tagujete dole. Šta ste koristili? Da, nisu malo letnice. Dobro, zašto nam gubiš vreme s time? A da, mogu li. Da li je Wolfenstein jedan bolji igrač od svih vas zajedno i za koliko? Da. Nije. Butovac. Slobodan Boba Petrović pita gde su moje kvadre? Pičko. Ne znam o kojim kvadrima, ne znam o kojim kvadrima pričaš. Ti nisi uzao kvadru u životu. Bukvalno, ne znam. Gotovo sa Rexajem. Kakva crna kvadra? Sub za sub. Mršu, pičku materi. Can I get... Dodaj mi rizlu, dodaj mi i pflo, da napravimo hrđo, da zamiriše krblo. Zamiriše krblo. Savet za tvog bivšeg šefa. Sam svoj Mama, gazda. Mama, volim te. A few moments later. Pozdrav za brata s Vrbovom prilikom i želimo mu... Brzo porak, brat. Pak, ja. Šta te inspiriše? Aj ti prvi. Ljubav. A je. Ljubav. Ljubav. Što bi rekli Makedonci, ljubav. U 5 minuta me nauči nešto što ranije nisam znao. I prva stvar, kako da zadivite ribu. Ovdje dolazi, znači, neki pičić full bam, onako kao, što je slatka ova malena. Grizmane, joj, grizmane. Oh, grizmane, grizmane. I prilazite joj i kažete, mala, želiš li da te transcedentiram iz stanja animoziteta u stanje ambivalentnosti? Imate dve ponuđene opcije. Ako ne padne na to, što je gotovo nemoguće, jer to je, mislim, fora... Baš ćeš ti na pod, druže! Probate... Da li znaš da fundamentalno teološke kritike metafizičke strukture savremenog konzervativnog teološkog mišljenja kazuju i onda tu nešto kako ona fulo ona te fore onda prosipate u zavisi u kom ste gasu ili fore sa bombonicom bacate neku cringe bacate neku dobru spiku
I to samo zato što ne znaš gde sviraš. Da znaš, ne biš. Jednu stvar smo vam objasnili, a drugu, pišite Avelatiju da je ostao dužan, zato što će uskoro napraviti jedan hot tub, pa će vas naučiti kako da igrate nekoga. Po čemu te znaju? Zavisi ko. Ako su pitanju LOL igrači, onda me znaju po mom... Po mom totalno nenasilnom ponašanju kada igram i po totalnom poštovanju protivnika i svih oko mene. Mene znaju po tome što sam multitalented. Sviram isti broj instrumenta kao i Paul McCartney. A ovako me znaju... Svoju sreću i dalje živu. Svoju sreću. A ovako me znaju po... Pa znate vi malenice po čemu me znaju. Znaju da je uvečice po čemu ga znaju. I još me znaju po tome što kidam, kako radim sve vezano za umetnost. I bacaš skeče. I bacam. I po tome ljudi me u stvari zaustavljaju na ulici i pitaju me: e, jesi ti onaj što na Instagramu ima pesmicu o geografiji? Jesi ti onaj što na Instagramu ima parodiju na našega blaženoga predsjednika, gospodina maloga Aleka, serbskoga? Tako da, znaju me u suštini i ljudi po nekim stvarima. Po Novom Beogradu. Po čudnim stvarima, da, po NBG-u. Kakva je ova prodavnica ovde na čošku? Ček da vidim. Ako je nešto vred... A jebem ti, mater, stavio si roletne. Imaju Ivi. Imaju 4 različita. Priceless. Priceless. Lagano. Pozdrav za devojčica ovom prilikom. Jo, jebem ti život u pičku. Da se pojavi pingvin sa sombrerom na vratima, šta bi mu rekao? Zašto bi on bio? Volej bre u glavu! Došao bi na pleju, a rekao bi mu da se... Vratio bi ga nazad u Meksiko. Čekaj, onda živio u Meksiko na severnom polu. Pingvini. Kakav Korejan odgled. Ko je i ovaj drugi životinje? Ko je ovaj drugi životinje? Ja ću prvi. Gustana. Dobar si. Ma svinja, šta razmišljam? To bi bilo to za ovaj klip, nadam se da se niste smejali, ako jeste ostavite dislike, a ko se smejao nek ostavi i subscribe da postane 520 i neki član ove... ovog velikog sklada. Da. Da. Rezidencije Avelatija. Pake. Ove... lepo sročeno, bre. Ovog hrama YouTube-a, ovog užeg centra smeha i zabave na koje ulaze svi ljudi koji žele da provedu kvalitetno svoje slobodno vreme. Tako je. Uvek sam... A do tada, do sledećeg klipa, kada ćemo opet nešto da vas učimo, mislim šta mi drugo radimo u životu. Do sledećeg klipa, budite mi pozdravljeni, lepo mi, budite mi veseli, zdravi, živi nam bili veliki vam. Au, jebo se buke. Jesi li? Ajde me jedno što, jebo te mrtav sam. Ovo stavljam u felu, nešto. Mislim, sve će ovo zadnje, ali ovo stavljam u felu.